Krenuli u diskusiju i na sednici intenzivno, pratili ste čemu se radi. Mi smatramo da svi ovi budžeti koji su usvajani prethodnih godina doveli do toga da Pirot imamo 14.000 ljudi manje. Dakle, budžeti možda izgleda idealno da se sprovode, ali to je u stvari samo jedna kozmetika koja zaista ne doprinosi daljem razvoju grada. Videli ste da smo dali predlog oko besplatnih udžbenika, ja sam konkretan, nego nama sprovodljiv, međutim, ova vlast zaista ne zna, ne ume, ne sme da sprovede tu meru kako valja, već je tu meru na jedan vrlo neodređen način kroz finansijsku pomoć dala porodicama, što je donekle dobro, ali rešenje nije potpuno polovično, nepotpuno rešenje zaista neće doneti bolje.